Ovog jutra se pripremamo za jedan prvi rođendan, za jedno slavlje. Ja sam došla kod moje lepe Kaće kako bi me sredila, tako da vidjet ćete kasnije šta smo uradile. I evo, nakon 2 sata smo završile, a ono što vam nisam rekla jeste da pre otvaranja Love You salona, da sam na časove šminkanja upravo išla kod moje Kaće. Tako da sada vam je jasno i zašto. Evo, šaljem vam jedan veliki poljub.